Zdravo svima. Ok, svi ste pitali, niste pitali, ali pravit ćemo se da pitate, šta ja sve držim u mom rancu za školu. Jednostavno, ne nosim ga. Uzem olovku, gumicu, lenjir, dobijem papira drugih i furam u školu, telefon, novčanik, ključevi. To je sve u ruci, po džepovima, po džepovima. Odrešavam se. Poslali bi me kući da vidi da nemam ranac. Samo krajem u radnom detetu. Ovako se to uradi. To je to. Bilo lepo snimati s vama. Zdravo! Ok. Nije tako. Imam mnogo više stvari. Dobro sam. Prvo, novi ranac. Italija. Ok, prva stvar što nosim, ovo su knjige za prvu godinu, još što sam kupila ono za drugu. Ali ja obično nosim po 4-5 knjiga, ne treba mi ništa više. Zato što sad ću ja da nosim kilo knjiga, ako za mnom ih neću ni otvoriti. Idu knjige. Yes. Dalje. Za svaki predmet sveska, ali ja sam sve moje sveske polepila sa mojim imenom i prezimenom i sa mojim personalnim informacijama, tako da ovo je jedna sveska koja nema ništa, tako da. Samo ću vam nju pokazati, za sada. Ali to ima mnogo više sveska, tako da recimo ovoliko sveska, da. Sljedeće, futurola za moje naočare. Verovatno ako imam fizičko, onda bi promijenila, pa da ne stavljam u ran, slomit će se. Šta ako neko sedne. Naočare za sunce, pogotovo sada dok je još septembar, tako, zato što... I sunce, moje oči, ne ide zajedno. Čemu da pokažem. Yes. Kod Kineza sam kupila, nije stvarno loša, kupila. Stvarno mislila sam kupila Louis Vuitton. Nema šansu. Furam ja kod Kineza. Kineza imaju sve. Dalje. Ovo čudo, ovo iz Lidla, od njega živim. To je u stvari ovako. I ovo se za naočare. Tako da furnemo 50 njih u torbu. Ok, lepo navesimo. Dalje, papirne vlažne maramice idu sa strane ili u peluđer. Nek sad idu sa strane. Dalje, krivo neki mali neseser. I u njega stavimo korektor, maskara, krema, Labello highlighter, turpija. Sad ne mogu da dohvatim. I beauty blender, uvijač. Ovako. Šalim se, ne nosim ništa šminke. Ja inako Labello ponesem. To svaka mi čast. Ali inače nikad ne nosim šminku u školu, nikad. Šta ću ja tamo idem da se namješam? Tamo idem da učim majkomu. Ok, ajde budem lepa pa spremim se kod kuće. Sad ću tamo da se mackam. Bože, ne. Parfem, ovo posle fizičkog smrdim ili dezodorans, a sad sam našla parfem. Tako da, obavezno. Ključevi. To su mi ključevi od bicikla i ključevi od stana i ključevi od apsolutno svega. Tako da, naravno. Obično niko nije kući ili čekam moju dragu sestru dođe iz škole. Ja dođem ranije. Bluetooth, male slušalice. Ko ne zna, baš me briga, svi znaju da što to služi. U školi. Ali ja ne koristim to za varanje na kontrolima. Da. Ja ne znam. Ne znam da koristim puškice. Još nisam naučila i nikad neću. Šta da radim? Pošto trenam klizanje i imam divne male prstiće, uvek su suvi od pertlanja klizaljki. Moram da imam kremu za ruke uvek, zato što su mi suhe. Bože, blagi. Dalje, naravno, peratonica u koju stavljamo gumicu, olovku, lenjer ide ovako sa strane. Tako da, da, ide peratonica. Malo to gurnemo da stavimo još stvari. Dalje, gurnemo cijelu ovu kolekciju flomastera, zato što ja mnogo volim flomastere. Ok, ne baš. Izaberem 2-3 i onda ih samo stavim tu da imam. Ne nosim sve, nemojte da preterujete sa stvarima.
Lepše će da vam krasa kuće. Ono, sljedeći dan izvadite ova dva, uzmete druga dva. Dvije različite stvari, ne moraju uvek da... Sanjica sam pomešala, čekaj. Ovdje držim karticu za bus i iza je kartica za vulkan. Dve najbitnije kartice u životu. Novčanik. Šta ću da žderam za ožnje? Tamo ima kilo prodavnice da brinete. Šnela za kosu. Pogotovo sada ću da se skuvam pa da se smrdim ili nemam da bezu. I jedna najbitnija stvar, metalna flašica za vodu. Yes. Ne plastično, plastičnama flašicama ima mikroplastike. To nije dobro za tebe, navodno. Staklene slomit ćeš. Pogotovo ja koliko sam smotana, slomit ću u roku 2 minute. Zato sam rešila da idem s metalnom. Ako je bacim na pod, neće crći. Ako su usput, ako staviš u frižider voda, će da ti bude super hladno. Refreshing. I stoji tu već sat vremena. Ovo mi je, ne znam, peti pokušaj da snimim ovaj video, ali nema veze. I još je hladno. I da, to je to. Ok, još jedna stvar, ovo je alternativa. Ako imam neki kao papir, više da kažemo neki, da ponavljam stalno, da imam 5 odgovaranja u danu, onda sve papire što vežbam zakačim za ovo čudo. I onda samo izvadim, ne izgužvaju mi se i ne pocijepaju se. Samo izvadim i onda prelistavam kako vrtim, tako da. Ovo je dobra stvar. Ali ako imate mali ranac, onda neće vam se lepo stati. I sad se to lepo zakopčate. Aj se, nisam još probala daći da mi stane flašica sa strane. Bože, daj malo to. Staje! I to ne malo. To je perfektno. My god! Let's go to school. Majko, ovo je teško. Okay. Idemo, čao!